Uvek mi je teško da otvorim novu emisiju, jer ne znam na šta da se nakačim, ne mogu ni na šta aktuelno, jer mi toliko haotično sve ovo snimamo, da su nam aktuelnosti, između počela nova školska godina, Edita je trudna i Hristo se rodi. Zato ću se držati onih vanvremenskih tema koje su uvek prezanimljive, kao što su bačene pare na gluposti sa AliExpressa, najbrže iskopan grob, ili to da žena ne bi trebalo da jede ribu pre seksa. Kapirate? Ovo su krucijalne stvari. Kao što je krucijalno da stisnete to subscribe dugme dole. Brate, realno, vama je to pola sekunde, mene to baš onako u stvari jedino motiviše da ovo što radim kako valja. Tako da, ajde, sačekat ću vas ja. Ajde. Eto, hvala ti. A sad počinje novih 20 minuta haosa. Sad stani, stvarno stani, jer je jako bitno da me dobro saslušaš i odgovoriš na moja sledeća pitanja. Da li se na poslu stalno guraš da bi napredovao, da li se boriš za promociju, ideš sa sastanka na sastanak, odgovaraš na 17 mailova istovremeno, ne praviš pauze nikada, radiš prekovremeno. Ako prepoznaješ sebe u svim ovim stvarima, kažem, stani, brate, razmisli da li dobro poznaješ sebe, jer prema tvrdnjama malezijskog ministra za verska pitanja, Zulkiflija Hasana, prevelik rad i stres na poslu mogu pretvoriti ljude u gej. Ovo je jedna od najvećih kretenskih izjava na koje sam, majke mi, skoro naletao. Znači, ako mi menadžer u firmi kaže, Đorđe, daj sve od sebe, pred nama je težak i stresan projekat, ja već na izlasku iz kancelarije u liftu instaliram Grindr, jer to mora da se desi ako budem pod stresom zbog posla. Ja sam stvarno mislio da su ovi naši političari najgori, ali ova izjava je ne možeš kažeš šou, izgleda je bre budalaština. Ali ajde objasnimo odakle sve ovo kreće. Znači, prema Hasanovim rečima, radni stres je uz, kako kaže, društveni uticaj i lična iskustva, navodno faktor koji gura ljude ka istopolnim vezama, i ovo je naravno izazvalo jednu opštu zbunjenost na celoj planeti. Ministar je čak tvrdio da se ova ideja zasniva na jednoj studiji iz 2017. godine, ako se ne varam, iako ni jedna ovakva studija ne dokazuje da stres utiče na seksualnu orijentaciju. Znači, posle ovog saznanja, ako ti je radno vreme do 5, a u tipa 5:02 ti stiže važan mail na koji možeš da odgovoriš, a onaj jedan gej kolega u kancu te samo čeka da vidi da li ćeš da kreneš da kucaš pa da te startuje. Ne, ova glupava izjava je toliko genijalno glupa da ja moram stvarno da je postavim u kontekst svakodnevnog života. Jer, znaš, imaš sad naporan dan na poslu, šljako si, završio ne znam koliko taskova, telefonskih poziva i ortak umesto da ti kaže ajmo na pivo, ponudi ti idete na padel, ti znaš da on mora da je mnogo radio, razumeš? Ili kad te neko pita koje ti je radno vreme, od 9 do gej. Ja sam uvek bio osoba, mislim, koja kada ulazi u bilo kakav odnos sa nekom devojkom, ja ne gledam, mislim, ja slušam. I uvek sam na prvo mesto nekako stavljao privlačnost prema inteligenciji, prema načinu razmišljanja, a ne prema, ne znam, veličini grudi ili lepoti. Ko me zna, ko mene zna da devojke sa mnom prvo moraju da imaju taj neki kvalitetan intelektualni razgovor, diskusiju pre nego što mi uopšte bilo kakvi intimni odnosi i padnu na pamet. Mislim, drugim rečima, očigledno je, mozak je za mene uvek bio najjači erogeni organ. Nažalost, ovo nije istina, jer sam ja većinu vremena jedna onako iskreno dosta površna ličnost, a i dosta pijem. Ali zato sada pričamo o ne nužno treznim ljudima, ali o onima koje telo stavljaju u drugi plan.
Današnji fetiš nam je sapioseksualnost, a to je oblik privlačnosti kod koje je inteligencija primarni okidač želje, koji je često jači od fizičkog izgleda. Reč dolazi od latinskog sapiens, što znači mudar. Realno, ovo na latinskom sam ubacio samo da delujem pametnije, ali sapioseksualne osobe više vole da vode onako dublje, kao što smo rekli, intelektualne razgovore, a ukoliko uvide da osoba sa kojom razgovaraju nije takav tip, to ih automatski odbija. Takvim ljudima, iako je to vama možda nezamislivo, ali njima seks nije na prvom mestu. Važno im je da je njihov sagovornik, da bude elokventan, da bude obrazovan. I sad mi pada na pamet Wendy i sve one njene izjave. Mislim da je Wendy bukvalno Jenna Jameson u svetu loženja na intelekt. Nego, ajde da vidimo osnovne karakteristike sapioseksualnosti, pa tamo možete i usput da testirate sebe, što da ne, ajmo idemo polako. Osobe koje su sapioseksualne često osjećaju privlačnost kada neko, i sad idemo redom, govori promišljeno i artikulisano, što se za mene ne može reći, jer kad popijem 12 Jamesona, krenem da mumlam kao da sam ometen u razvoju, ali dobro, znači tu otpadam. One vole kada neko postavlja dobra, ali neočekivana pitanja, i tu ne prolazim, jer često postavljam pitanja, jel imaš 200 € na zajem i to, i verujem da se to ne kotira baš najbolje. Oni koji pokazuju dubinu mišljenja, znatiželju i kritički duh, ovde se možda i uklopim, ali prvenstveno zato što mi nije baš najjasnije šta ovo podrazumeva, ali idemo dalje. Znači, oni vole osobe koje znaju da slušaju, a ne samo da pričaju. Ovde sam solidan, slabo me šta uopšte im interesuje, pa se retko ubacujem, retko prekidam druge, onda ih na kraju zanima neko ko ima širinu znanja, ali neko ko nema potrebu da se dokazuje. Ovo ovde, to je jedna takva širina bespotrebnog znanja, to je kod mene u hektarima na sve strane, ne smaram s informacijama, tako da mislim da sam jedino ovde onako malo podoban. Ali da se fokusiramo sada na ove ljude koji očigledno, kao što smo rekli, se ne uzbuđuju na telo dok ih prvo ne uzbudi razgovor. Znači, tu nema tema, ne znam, tipa, danas sam u teretani digao 160 kila iz benča, ili kupio sam novog BMW-a peticu, znaš, kao oprema, ili hoćeš da vidiš ako moji drugari i ja kao udaramo u čak. To nema. Ovakvom pričom ti nemaš prođu, brate, 100%. Znači, kod ovakvih osoba se priča započinje sa čitao sam nešto zanimljivo danas. Jer njima ne ostaje u glavi vaša slika u kupaćem s plaže, u Halkidikiju, nego njima ostaje u glavi kvalitetan razgovor. A ako dođe do intime i dodira, koliko sam ja skapirao, s obzirom da je njihov polni organ mozak, njima je verovatno vrhunac da im opereš kosu. Pa ja se sad sećam, evo kad majke mi razmisli, ja se sećam sebe u srednjoj školi. Mene su uvek najviše privlačile devojke kada odgovaraju filozofiju. Ja sam to voleo. To je mene ispunjavalo. Tu sam ja osjećao ljubav. Ne ono što piju, izlaze, oskudno se oblače, slušaju, šta je bilo ta Twins, modelsice. Znaš, tako da ja sam predodređen za ovako jedan fetiš. I sad kad smo odbradili tipa, mislim da je ovo 9. fetiš u ovoj našoj emisiji, mislim da je ovo onaj sa kojim ja stvarno mogu da se poistovetim, to su, brate, prave vrednosti. Evo, sad ću vam reći da mi jednom devojka rekla, kao ja ne znam ko bre tebe gleda u toj tvojoj političkoj emisiji na televiziji, kad sve to i ovako ima na Instagramu. I šta ja da kažem na ovako komentar? Pa ja sam željan, bre, da čujem poeziju, brate. Da čujem priču o Nobelovim nagradama ili da diskutujem, razumeš, o najnovijoj predstavi Jugoslovenskom dramskom pozorištu. Ne znam. Ako nas ovaj fetiš ne spaše, ništa neće, eto. Baš sam se sad nekako onako izbedačio u kom smeru ovaj svet ide. Uvek se nekako najviše uzbudim kad dođemo do ove teme.
kad ljudi troše sulude cifre na neke potpuno besmislene stvari i kada pričamo o najskupljim predmetima, obično su to neki zlatni toalet papiri, jahte, kavijari, šampanjci ili bilo šta s dijamantima, ali danas je to tost hleb. Naravno, ne onaj običan hleb iz Maksija, možda jeste iz Maksija, ali nije bitno odakle je hleb, bitno je koga je taj hleb, ako mogu da kažem, hranio. I evo čemu reći. Tokom 2000. godine pevač Justin Timberlake je bio gost na radio stanici u Njujorku i naručio je French toast i on nije pojeo sve, ostavio je 2 preostale kriške, a naravno, kako već mozak jednog alavog radiovoditelja razmišlja, znam ovo jer sam radio kao radiovoditelj 10 godina, uradio bih isto, ovaj lik ih je potom stavio na aukciju na eBay i te 2 nepojedene kriške su prodate kasnije za 1000 i nešto američkih dolara. I sad kad pominjem svoju radijsku karijeru, jednom na Playu bila gošća, koliko se sećam, Senida, i mi smo poslužili nekom pitom sa makom, makovnjačom, pojela je Senida više od pola, ostalo je ostavila, to bi sada vredilo na 150 evra, ali zamisli da ti recimo dođe Novak Đoković. Pošto ovi ljudi ne kupuju samo hranu, oni kupuju bilo kakve intimne predmete poznatih ličnosti i dođe ti Novak Đoković i sad na radiju je ili na televiziji dok idu reklame, on krene da secka nokte gricka. I zamisli skupiš te nokte, pa to bi vredelo minimum 5000 evra. Nego da se vratimo, ja odmah odlutam kad se pare neke pomenu, nego da se vratim na Justinov tost i to ko je kupio Justinov tost. Iako nam to sad nije od neke životne važnosti, ali ajde čisto da zaokružimo priču, da nam ne ostane duže neke informacije. Kupac je bila 19-godišnja devojčica ili devojka koja je bila ozbiljan fan NSYNC-a, koja je navodno planirala da ih suši i sačuva kao suvenir. Ima raznih fanatika među fanovima, ko može to da im zameri, neka rade ljudi i skupljaju šta hoće. Mislim, to možda bude dobra biznis prilika za sve nas da zaradimo neki dinar, tako da sada kad god jedete u blizini neke poznate osobe, Krišo baci pogled, da li će nešto da je ostane, jer, znaš, nikad ne znaš koliko bi na kupujem, prodajem, neko bio spreman da plati za, ne znam, pola girosa koji je pojao Đorđe David ili... Dobro, to ništa ne vredi. Koliko god me prethodna u stvari materijalna tema onako dobro realno uzbuđuje, toliko me ova sledeća priča raduje, ali malo me izbunjuje ili me u slučaju sledećeg predmeta malo i plaši. Sada razgovaramo o čudnim predmetima sa AliExpressa i možda bi ovo mogao da bude jedan od favorita totalnog idiotizma. Naime, na AliExpressu sam naleteo na jastog rukavicu. Brate, kapiram Hulkovu pesnicu, Spider-Man rukavicu, što izbacuje onu mrežu, čak i ona Thanos, tako zove Thanos, pesnica sa kamenjem, Wolverine kanđe, čak i onu pušačku, što je pušačka rukavica, ono što ima rupicu za pljugu, i to kapiram. Ali, brate, jastog rukavica. Zašto je neko napravio jastog rukavicu? U opisu ovog proizvoda piše idealan za svaku priliku. Kakvu, brate, priliku? Daj mi navedi makar jednu priliku za ovo. Za decu nije, realno ih plaši, ne može se grudvaš, nisu nešto za stilizovanje, stvarno kao naš džemper od Merino vune, crni elegantni kaput i jastog rukavice, nisu baš neka dobra kombinacija. Ovo bi možda kupila Lady Gaga ili možda neko od onih primorskih pevača, jer su kao jastozi, ta neka morska asocijacija, i sad mogu da zamislim tipa Gorana Karana, koji peva neku ljubavnu baladu pored mora i nežno mazi po glavi devojku ovom jastog rukavicom. Ali osim za spotove i balade pored mora, ovo može da bude dobro za one ljude što, znaš, kad ti stigne ruku ko manijak, kad se rukuje, i samo kaže, stani, brate, stani sekund, i onda uvodiš klješta i onda mu vratiš za sve to. Mislim, kažem, dosta jedan zbunjujuć proizvod kome ne mogu da nađem korisnu namenu,
a ja sam neko kome omiljeni lik Eva Krava. Ja opet ne bi kupio ove rukavice. Tako da evo ovde se mogu da kažem, evo, ja se ovde predajem, ako neko od vas misli, barem jedan zanimljiv način za njihovu upotrebu, ja mu odmah naručim sa AliExpressa jedan par majke. Evo, ja kad se zakunim, ja nikad ne lažem. Znači, pošalji mi kako može ovo se iskoristi i dobiješ svoje jastuk rukavice. Evo. I možda nisam imao odgovor na pitanje svrhe jastuk rukavica, ali zato nemam odgovor i na sledeća pitanja. Sad dolazimo do kviza i ja da budem, evo, iskren sa vama potpuno, ja ne znam. Znači, ja na 80% ovih pitanja dam pogrešan odgovor, jer meni iz produkcije sastave i ja samo vidim na dan snimanja emisije, tako da ako se nekad osjećate glupi, ne brinite, niste jedini, ja sam s vama jako često podjednako glup, tako da, aj sad opet da proverimo koliko, ne mogu da kažem znamo, nego koliko ne znamo. Kreće kviz. Šta je starije, ajkula ili drveće? Koji miris ljudi prepoznaju najbrže? Koji je najposećeniji sajt na svetu? Koje pitanje se smatra najpoznatijim kviz pitanjem na svetu? I poslednje pitanje, ovo je stvarno sramota, ako ne znate, koliko igrača ima ekipa u vaterpolu? Ja moram da kažem da sam grobar u navijačkom smislu, ali čak i mene sledeći Burazer ozbiljno iznenadio. Postoji zaista mnogo neobičnih i ekstremnih rekorda, ali jedan od najneobičnijih uključuje ništa manje nego kao ruku, lopate i zemlju. Rekord za najbrže iskopan grob rukama drži čovek koji uspeo da obavi posao za samo 2 sata, što je potvrđeno kao zvanični Guinnessov rekord. Znači, Burazer je iskopao grob za tačno 2 sata, a dimenzije groba su bile standardne dimenzije groba. Koje su uopšte standardne dimenzije groba? Ne znam što bi uopšte neko znao. Mislim, jezivo. Evo, dobacuju mi standardna veličina groba, dubina 1,80 m, dužina 2,40 m, širina oko metar. Naravno da ovi u studiju znaju, jer su mi rekli da ćeš me živog zakopati ako im ne platim sve što dugujem za ova snimanja. Ne, nego da se vratimo ovom rekordu. Ne znam odakle ideja da se ovim podvigom probijaš na vrh. Mislim, stvarno je dosta grozno i odbojno, ali kad malo bolje razmišljiš, iako tema možda deluje onako mračno na prvi pogled, priznanje ovakvog rekorda zapravo ukazuje na nešto što je, brate, ljudski. Izdržljivost, posvećenost, sposobnost da se poveća svest o fizičkom radu, čak i u ovom tradicionalnom smislu tih nekih teških poslova. Eto, ovaj čovek, ne znam čemu ovo služio, jedno ovako, možda da oglas za posao, verovatno bi ga zvale sve neke kriminalne organizacije. Bežimo mi što dalje od kriminala, ovo je jedna fina, ovo je jedna kulturna emisija u kojoj se neguju neke druge prave vrednosti, kao što je knjiga, naravno. Aristotelovo remek delo je jedna od najpoznatijih i najkontroverznijih knjiga o braku, seksualnosti i reprodukciji, koja se masovno čitala u 17. i 18. veku. Iako se u naslovu poziva na Aristotela, to je teška laž, on nije autor knjige, njegovo ime je korišćeno kako bi se kao dalo ovom delu, kako bi se dao neki autoritet i ta neka naučna težina i eto, sama činjenica da su ovi ljudi slagali već u naslovu vam govori koliko će sve u ovoj knjizi biti pogrešno. Znači, ona je zamišljena kao, čisto da vam objasnim, neki priručnik za bračne parove, ali je u praksi bila jedan od retkih, mogu da kažem pod znacima navoda, jer mrzim da pokazujem prstima, legalnih izvora znanja o seksu u doba, mislim, tada su bile stroge moralne kontrole, a često se navodi kao najčitaniji seksualni priručnik pre
moderne medicine. Evo da ne okolišam, da ne smaram, slušajte, molim vas, ove savjete. Previše seksa slabi muškarca i skraćuje život. Prekomerni odnosi, navodno, isušuju životnu snagu i vode u preranu smrt. Preglupo. Vreme začeća utiče na inteligenciju deteta. Deca začeta noću i u tišini navodno su pametnija od one začete u žurbi ili danju. Ja sam po ovom pravilu izgleda napravljen u sred Knez Mihajlo vikendom u podne po sunčanom danu. Idemo na savjet 3. Muškarci koji se previše doteruju gube plodnost, preterana briga o izgledu smatra se znakom feminiziranosti. Da je tada ovaj burazir znao za padel i to bi sigurno ubacio u knjigu. Kaže žena, ovo mi je. Žena ne sme da jede ribu pre začeća. Smatralo se da hladna hrana proizvodi slab i plašljiv plod. Ja ne jedem ribu i ovo moram da podržim, jako je stvarno potpuno pogrešno i glupo. Idemo dalje. Muškarac ne sme da se kupa neposredno pre odnosa. Kupanje navodno ispira prirodnu snagu tela. Uvek sam nekako onako slabašan posle tuširanja. Koliko je ovo, brate, glupo. Ali ne, slušajte dalje. Žena ne sme da bude gladna tokom začeća zato što glad navodno proizvodi slabu krv i neželjene osobine kod deteta, tako da ajde ljubavi, završi to pečenje, razumeš, pa da idemo u krevet na seks. Žena ne sme da gleda ružne ljude tokom trudnoće, smatralo se da se ružnoća utiskuje u lice deteta. Sad već zamišljam par, tipa u galeriji, hodaju i muškarac se govori, gledaj dole ljubavi, gledaj dole. Menio sam neke delove emisije, ne kažem da to više neću raditi, ali sada mi se sviđaju ove nove stvari, mislim da će vam biti zabavne, nadam se i verujem, ako ne, otkud znamo, pišite, ja ću svako da uradim po svom i ostavit ću ovako emisiji. Mislim, novi segmenti su, slušajte, bizarni zakoni u raznim zemljama, po celom svetu i meni ova tema toliko oduševljava da jednostavno nisam mogu da se iskudiram. Evo, majke. Evo, za danas, kao i u svakoj od narednih emisija, izabrat ćemo po 3 neverovatna zakona svuda na planeti. Ova prva priča i prvi zakon se kako najbolje poklapa sa našom situacijom i svim onim tenzičnim haosom koji smo prošli oko NIS-a i one nestašice goriva i možda smo mi nesrećnici kojima država neće da obezbedi benzin, ali drugim zemljama, to jest u drugim zemljama je situacija drugačija jer vas kažnjavaju ako bez goriva ostanete. U Nemačkoj je zakonom zabranjeno ostati bez goriva na autoputu. Znači, nemački saobraćajni propisi polaze od pretpostavke da vozač uvek mora da planira dovoljnu količinu goriva, logično, te se pražnjenje rezervoara ne smatra nekom vrstom nezgode, već, brate, klasičnim nemarom. Evo, znači ja koji sam realno skoro uvek u svom životu sipao za 1000 dinara, bez obzira koliko je benzin koštao, sigurno u ovim uslovima ne bi bio dobar stanovnik Nemačke. Znači, ako ti vozilo ostane bez goriva i zaustavi se na autoputu, policija će ti napisati kaznu, naravno, koja će biti dodatno uvećana ako dođe do ugrožavanja drugih učesnika u saobraćaju, bla, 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 kako to već ide sa svim sranjima koje napravite u saobraćaju. Zaustavljanje na autobanu je dozvoljeno isključivo u slučaju stvarne nužde, ali ne i zbog praznog rezervoara. Idemo na preidiotski zakon broj 2. Wisconsin kažnjava muškarca koji ispaljuje metak u toku seksualnog odnosa ako mu je partnerka na vrhuncu. Znači, šta? Prvo, zašto žene uopšte imaju seks sa muškarcem koji kao, dok skida gaće, u jednoj ruci ostavlja pištolj ili pušku? Mislim, logično objašnjenje ne postoji. Znači, ne smijem i da zamislim zašto je ovaj zakon uopšte donet. Ali mislim, možda se neki mučenik, Viskončanin decenijama mučio i trudio da dovede svoju ženu do vrhunca i onda kada mu je to jednom napokon pošlo za rukom, čovek je od sreće da puca u vazduh. Mislim, ne znam, ali ja se stvarno kao večiti optimista nadam da se iza ovoga krije neka dobra namera. I poslednji primer kretenizma u zakonu je ovo. U San Francisco je zabranjeno brisati kola u perionicama nošenim donjim vešom. Čekaj, koliko?
Mislim, čovjek mora da se zamisli. Koliko puta je ovo stvarno moralo da se dogodi u San Francisku, da neko kaže, ljudi, mi stvarno moramo da donesemo zakon, mislim, ovim manijacima neko mora da zabrani da brišu boksericama svoje pick-upove. Mislim, moraš da se zamisliš. Evo, vreme nam, nažalost, ističe, što uopšte nije istina, da ga više pojma nema šta da kažem. Aj, brate, umorio sam se, realno. Pričati 20 minuta bez prestanka. Eto, ja sam tebe ispoštovao, brate, što se kaže. Aj ti sad ispoštuj mene, brate, nemoj da si cava, znam da nisi. Zaprati kanal 20 minuta haosa i proveravaću vas, majke mi. Tako da, hvala vam. Aj zdravo.